Dobar dan, dragi prijatelji. Dozvolite mi da vam predstavim novi video koji se nalazi na stranicama simboličkog mišljenja. Dakle, odete na stranice simboličkog mišljenja tako što ćete ukucati symbolicthinking.net ili na srpskom napišete simboličko mišljenje pa će vam se pojaviti. U rubrici proizvodi, u sekciji srpske teme, nalazi se novi video koji se zove Srbija 2020. sad ili nikad. Ovaj video je slobodno dostupan svima, znači samo kliknete na ovaj trougao i možete da ogledate video koji je skoro sat i po vremena dugačak. I u ovom videu sam malo detaljnije, a opet naravno vrlo kratko u skladu sa medijem koji imam, objasnila kako vidim Srbiju, kako doživljavam ja Srbiju kao i srpski narod. Znači, tu sam govorila na malo netradicionalan način. Ljudi uglavnom govore o Srbiji ili Srbima kroz horoskope. Ovo nije klasično tumačenje nekog horoskopa koji ima veze sa nama, već govorim više o Srbiji i Srbima kroz arhetipe. Znači, kliknete na ovaj trougao i vidjet ćete šta će se tu sve Srbija 2020. godine. Možete da pomerate to, ili tako? Kada bi ja razbio dominantni arhetip... U ovom videu sam govorila o tome zašto mislim da Srbija nije jarac u horoskopu, mislim uslovno rečeno jarac u horoskopu, ne možemo govoriti to i to u horoskopu, već zašto nije dominantan arhetip jarca kod Srba, već je dominantan arhetip raka i vodolije, to sam objašnjavala ovde, na osnovu nekih, mnogo ljudi neke literature koje sam evo do preporučila, odnosno na osnovu analize onoga što sami o sebi znamo, naravno kažem to je sve vrlo kratko. Na kraju ovog videa sam dala i neke prognoze, uslovno rečeno, ponovo, pošto se ne bavim praktično. Nama preostaje da se molimo za totalni... Znači, vidjet ćete nešto šta dolazi na jesen ove godine, vidjet ćete zašto je ova godina značajna, kao period kada su... Svako mora da bude svestan toga da nešto... Protesti... Samo da vidimo. Da ne bi trebali to da rade, ili seljaka. Iako su mnogi probali. I ovde se nalaze kao i neki predlozi, je li tako, nešto što predlažem svima. Znači, godina je izuzetno značajna. Godina je izuzetno značajna, sledeće godine će biti Saturn u Vodoliji, što takođe smatram da je bitno za Srbe. Ovde se ukratko govori i o horoskopima, odnosno državnim praznicima koje se slave tamo gde žive Srbi, koji objašnjavaju ili tako, sa čim se identifikujemo. I posebno hoću da kažem da sam ovde u ovom videu objasnila još nešto. Hoću to ukratko da nađem. Severni čvor, koga Indijci zovu Rahu, u Raku. Ovde sam objasnila zašto Srbija nije jarac, zašto ne treba da se identifikuje sa znakom jarca. Energija treba da se razvije u korijenu. Vidite ovaj seminar koji se nalazi i tu ćete, znate, to je ta osa rak jarac. Zašto se ne treba identifikovati sa znakom jarca? Zato što je jarac, vladar jarca je planeta Saturn, Saturn je planeta senke, je li tako? I to je nešto sa čim mi svakako ne bismo trebali da se identifikujemo. Znate, to je ta osa rak, tamo je problem. Nažalost, zato često i pričamo. Zato što je to ta jedna tamna strana ličnosti, tamna strana i sveta i tako dalje, što nam je na neki način nametnuto, a svakako dolazi vreme da se oslobodimo starih ubeđenja, starih identifikacija, bilo da smo ih prihvatili pod nečim pritiskom ili da su se iz nas izrodile zato što nismo znali sa ovom energijom drugačije da raspolažemo. U svakom slučaju vam želim puno sreće u svemu. Reč dijaspora istorijski jako. Želim vam da uživate u ovom videu, da čuvate našu zemljicu, Srbiju, je li tako? I svima nama želim da nam dođu bolji dani.